Slavko, sve naše vlasti govore da im trebaju strane investicije, da očekuju milijarde, da na granici čekaju 6 milijardi, 10, 100 milijardi, ali nikako te milijarde da stignu u Srbiju. Zašto? Cela priča se vrti oko neke rečenice, da kažem, u zagradi, gde sam ja tu. Iako gde sam ja u toj nema, priči? Tačno. Iako mene nema, ili ako onaj gore, onaj glavni, valjda, tad je bio Tadić, jel? Ne kaže, znači, on je bio babica za sve. Bio je i gradonačelnik Beograda, predsednik izvršnog veća Vojvodine, predsednik Srbije, gradonačelnik svih većih gradova i bio je predsednik vlade, pošto je ovaj predsednik vlade bio njegov portparol, verovatno. On je onako otvarao usta, u stvari je Tadić govorio, jel? Znači, nema posla u Srbiji ako se ja ne nađem u toj priči, a ja sam neki važan faktor. Tada Tadić nije shvatio jednu veliku šansu koju ima. Znači, njegova šansa se ogledala u tome da je bio sposoban, kao što nije, da napravi para i ovom narodu i ovoj naciji, da pokrene Srbiju, da ovde ljudi nešto rade, da se nešto zaposle. Niko nikada ne bi pitao zašto su im ruke od meda. I glasao bi narod 100 godina za njih. Jeli? Međutim, posle njihovog rada sa medom, ne da su im ruke bile od meda, nego bilo u Bačvi nije bilo... meda i nego pčela u Bačvi za ostalo, njih. Nije ostalo meda ni truna. Ima više razloga. Ja bih mogao da počnemo od, recimo, 2004. godine, kad se nisu desile investicije koje su trebale da dođu i u objemu u kome su trebale da dođu. Ja sam sa mojim timom i jednom grupom ljudi napravio jednu prezentaciju jednog novog tada, 2004. godine, novog vida ulaganja koji se zove PPP model ulaganja ili privatno-javno partnerstvo, Public-Private Partnership. Pozvali smo gospodina Ridolfija koji je osmislio taj model i prvi put je taj model bio u funkciji 2000. godine, naime po tom modelu, PPP modelu, je urađen tunel ispod Lamanša, to je veliki infrastrukturni projekat, u dva nivoa, pruga i autoput. I to je bilo nešto, jedan bum u svetu, da bi 2004. doveli ovde tu celu priču. I sad evo prvi problem koji sam imao, rečeno mi je iz Ministarstva za kapitalne investicije, rekla je da mi ne možemo kao nevladine organizacije ili kao privatna firma da pravimo taj, da kažem, jedan skup, kako se to već kaže, u svetu, jer prosto to mora vlada Srbije da uradi organizaciju. E sad, pošto smo mi pozvali već sve te neke velike firme koje znače nešto u svetu i Evropi, došli su ovde i Strabag i Alpina i tako dalje, čak je došla jedna američka firma McDermott iz Sjedinjenih Država, koja je faktički posle tog skupa jedina napravila jedan sistem uz pomoć štapa i kanapa, jer zakonska regulativa tada još nije postojala da bi se omogućio takav vid ulaganja. I to je napravljeno sa vodovodom. Od tog posla ništa nije bilo. Ona je rekla da to mora tu organizaciju samog skupa da uzme vlada Srbije. Ja sam njoj rekao, vodio sam je na večeru tamo u Franš, i rekao sam je da ako vlada Srbije uzme to da organizuje, to će da propadne. I žena onako u zabezeku me pita, kako mislite da propadne? Pa lepo, ja sam rekao, lepo, ova vlada, sve prethodne i vjerojatno mnogo budućih, za šta god da se uhvate da organizuju, to je propadne, jer prosto ne znaju da urade. I ona je ta dala nekog koji se meni javljao, ja ga zovem, on je u Parizu, Londonu, tamo vamo, ja ga pitam, pa je li ima neko ko se bavi time, jer to je ozbiljan skup. Mislim, mi smo pozvali sve te ljude, organizovali, međutim, iz vlade Srbije prosto bio je Velja na 15 minuta i bio je Naumov koji je bio ministar energetike, koga sam ja video sasvim slučajno na nekom skupu i kad je čovek čuo da postoji taj skup, odložio je sve svoje sastanke da bi se pojavio na tom skupu, a Velja Ilić nije uspeo i tadašnja vlada Srbije da sopstvene ministre dovede ovde da čuju kako se to radi u svetu. Ništa od tog skupa nije. Pa evo, bilo je nešto, mi smo pripremili set zakona i to smo dali tamo u vladu Srbije da bi posle nekih 7 godina je trebalo vladi Srbije da uskladi te propise i to je uradio vlada Čupić, ovaj bankar,
ali preko NALED, ove nevladine organizacije. On je pozvao tamo Tadića, Tadić je dovukao sve ove ministre za uvo i onda su oni to čuli kako se to radi i u Skupštini Srbije je 2011. godine usvojen taj model ulaganja, odnosno usklađeni su naši zakonski propisi sa tim modelom i evropskim zakonom koji bi omogućio takvu vrstu ulaganja. Zašto je trebalo toliko godina? Pa ja ne znam zašto, eto, to najbolje njih da pitate. Govori se da je javno i privatno partnerstvo sumnjivo, da je to centar korupcije, da su tu kriminalni poslovi i od tog posla nema ništa, nema stranih investicija. Ne, to uopšte nije tačno. Evo, jedan konzorcijum je odmah te 2011. godine, znači mesec dana, nepunih mesec dana po usvajanju tog seta zakona u Skupštini Srbije, uložio je, čovjek se zove Ivan Radosavljević, to je Eko Press System konzorcijum koji su napravili prvi, po tom modelu, prvu fabriku i stavili kamen temeljac te 2011. godine u novembru, decembru, na kome je bio tadašnji ministar Dulić za ekologiju i gradonačelnik Topole Dragan Jovanović i Ivan Radosavljević, ima to na YouTube-u, postavili su kamen temeljac i ta fabrika je sada gotova i... Šta proizvodi ta fabrika? Prerađuje komunalni otpad, koji je faktički veliki problem ovde. Ovde je bila akcija kao Očistimo Srbiju, to je bilo na svim televizijama i tako dalje, i ja kad sam tamo razgovarao sa nekim ljudima u vladi, ja sam im rekao da prosto tom Duliću i tako dalje, ovde ne postoji tehnologija kojom bi očistili Srbiju. Mi možemo da tamo podelimo neke gumene rukavice nekim studentima, đacima, da oni skupljaju te boce prazne i tako dalje, ali to vlada Srbije može da stavi pod tepih, jer prosto mi nemamo tehnologiju koja bi to mogla da uradi. I onda sam ja pozvao, recimo, to je jedno ulaganje, od čak 1,5 milijardi dolara, veliko ulaganje, potpuna greenfield investicija. Ja sam tamo ubedio u Sjedinim državama jednu firmu koja se zove Green Power Inc. Oni imaju najnoviju tehnologiju, to je neka recimo sedma generacija tehnologije, gde oni od komunalnog otpada proizvode gorivo koje sipaš u kola i voziš. Znači, to nije energetsko ulje i ne znam šta, poput nekih drugih tehnologija, nego to je jednostavno u tom postrojenju koje košta 35 miliona dolara. Znači, samo ta mašina koja radi po principu katalitičke depolimerizacije, ona u svom sastavu ima faktički rafineriju. To je jedan modul za frakcionu destilaciju, visoko oko 30 metara, liči na dimnjak, ali nije. To postrojenje je hermetički zatvoreno i na temperaturama od 350 stepeni, dakle kao u rerni šporeta, ona tom katalitičkom jednom hemijskim procesom pretvara razvrstan komunalni otpad, gde, to sam zaboravio da kažem, u reaktor ulaze, znači sve osim stakla, metala, keramike i građevinskog šuta, što su opet predmeti nekih drugih reciklaža. U svetu se ništa ne baca. I u svetu su ranije rudnici bili pod zemljom, a sad su nad zemljom. Ovde primjera radim, u Beogradu imamo deponiju koje veličine 68 hektara i nalazi se u Vinči, koja je visoka 8 spratova, kao zgrada od 8 spratova. I tu leže milijarde, ali prosto mi nemamo tehnologiju koja bi to mogla da uradi. I ja sam tog Michaela Spitzauera, koji je predsednik te kompanije Green Power Inc. iz Paskao u državi Washington, ja sam ga ubedio da smo mi jedna, rekao sam mu da smo mi jedna mala siromašna zemlja i da nemamo para čak ni za tu jedno postrojenje, a kamoli 20 ili 30, koliko je nekom studijom izvodljivosti i procenom uticaja na životnu sredinu, potvrđeno. I onda je on rekao, valjda se sažalio i rekao, evo, mi ćemo da investiramo u 20. Ja sam to pisao Duliću, Cvetkoviću, bio na nekim sastancima tamo ovamo. Čak sam pozvao predsednika za Evropu, te kompanije Green Power Inc. I čovek je bio ovde, Dulić mi je obećao da će da ga primi. I onda kad sam ja došao sa tim predsednikom za Evropu, ja vidim ova sekretarica kaže idite kod državnog sekretara. Ja rekao pa dobro, gde je Dulić, hoće li biti ovde? Ona kaže pa tu je zauzet, ali ja... Kad sam čuo da je zauzet... Pa zauzet čovjek, on čisti Srbiju preko televizije. Ja prođem pored sekretarice, uhvatim se za kvaku i uđem unutra i vidim Dulića kako sedi za stolom i nešto na računaru. Ja mu kažem, dobro, hoćeš ti da dođeš? Hoćeš ti da dođeš? Ovaj čovjek došao iz Evrope, došao se u privatni avion, došao ovde.
Pa kaže, dobro, je, bit ću ja tu jedno 10 minuta pošto sam u gužvi. Bio je tamo neki državni sekretar koji je insistirao da studiju izvodljivosti i procenu uticaja na životnu sredinu uradi Institut Kirilo Savić u Vojvode Stepe na Voždovcu. Ja sam 5 puta ponovio tada da prosto taj institut se bavi putevima i infrastrukturom. I ne znam kako bi oni mogli da urade ovo, oni veze nemaju sa depolimerizacijom. I ja sam pripremio teren i otišao kod Ivanke Popović, koja je tada bila dekan tehnološkog fakulteta. I kad sam ja njoj počeo rečenicu da govorim, ona me je u pola rečenice prekinula, pošto je ona upravo doktorirala na depolimerizacije. I nastavila je, gospođe, da priča ono što sam ja njoj hteo da kažem. Ja vidim da ona potpuno razume tu materiju i ona je bila presrećna što je neko došao najzad sa tom tehnologijom za koju su oni čuli preko nekih časopisa, verovatno, ili interneta, ne znam ja. Ali, nažalost, eto tako, oni su to mogli da završe od 3 do 5 meseci tu studiju izvodljivosti i procenu uticaja na životnu sredinu, a kad sam otišao kod Miroljuba Jeftića, direktora Instituta Kirilo Savić, on mi je rekao da im treba 24 do 36 meseci da urade, jer, kao što je poznato, oni se ne bave time, nego se bave saobraćajem infrastrukturom i prosto ti njegovi doktori nauka moraju prvo da uđu u materiju da bi to... Pa kad sam ja rekao ovom predsedniku da sad što je platio tamo platio, da treba sada da, kao što sam ja predložio na tom sastanku 5 puta, da to damo tehnološkom fakultetu koji će to da završi za 3 meseca, on je rekao, a ne, ovo je nemoguće, ova zemlja nije normalna i oni su digli ruke od toga. A tad se upravo govorilo da su reciklaža, odlaganje sekundarnih sirovina, razvojna šansa Srbije i da će da očiste Srbiju ne samo na televiziji, nego i u stvarnosti. Jedan primer prost. Ja sam bio kod Rankovića, koji je tada bio direktor, generalni direktor Direkcije za gradsko građevinsko zemljište. I rekao sam tamo da bi to jedno postrojenje, kad bi ga postavili na tom komunalnom opodu u Vinči, devastiralo, znači, tu površinu veličine 68 hektara za 2 godine. Jedno postrojenje. I to bi njima značilo jer bi oslobodili, recimo, ova polovina je na teritoriji opštine Grocka, ali polovina od 35 hektara je na teritoriji opštine, jedne od 5 centralnih opština koje se zove, beogradskih, koje se zove Zvezdara. I mi bi oslobodili 35 hektara za gradsko građevinsko zemljište. Tu mogu da prodaju to i da se zidaju kuće, stanovi i tako dalje. Jedan čitav grad, jel? E, onda su me neki njegovi saradnici pitali, a koliko ćete vi da zaradite na tom poslu? Pa rekao, vidite, ja vas nisam pitao koliko ćete vi da zaradite prodajući 35 hektara zemljišta gradskog. Mislim, što je bitno koliko. Ti imaš još projekat. Radili smo, recimo, jedan veliki infrastrukturni projekat. To je bilo 2006. godine. Uradili smo i našli investitora. Uradili smo novu luku Beograd. E sad, šta je tu interesantno? Ta luka Beograd je trebalo da se nalazi nizvodno na Dunavu od mosta između Kovina i Smedereva. Sa leve obale Dunava, dakle, vojvođanske strane, znači preko puta Smedereva, postoji jedan prirodni rukavac koji je dubok 5 kilometara, što znači 10 kilometara operativne obale. Ja sam tu pozvao tadašnjeg šefa projektnog biroa PIM-a, jer je država tražila da nosioc projekta bude državna firma. I sad, pošto tu postoje Institut Jaroslav Černi koji se na drugačiji način bavi vodama od PIM-a, mi smo logično izabrali PIM. I tu smo razgovarali, bio je i direktor PIM-a i predstavnici ovih Rusa koji su bili investitori za tu luku veliku. I da rešimo ovaj problem da izmestimo luku iz Beograda, jer prosto ovde ne treba da bude luka u Beogradu u radijusu nekih 20 kilometara, jer prosto ti šleperi i ostalo kad dođu u propaste puteve, zaglave saobraćaja i tako dalje, na šta liči ona Karađorđeva i tako dalje i tako dalje. Sve smo to hteli da rešimo, našli investitora, napravili fantastičan projekat, na projektu je čak bio uključen tim ljudi koji su radili luku Adis Abeba u Rusiji, ko zna gde su radili. Znači, takva jedna luka bi bila mači kaša za njih. A tu je vrlo interesantno zato što do te tačke
znači do tog mosta Kovinskog koji spaja Kovin i Smedereva može da dođe brod Okean Reka sa dalekog istoka. I na taj način finansijski deo studije izvoljivosti, što čitaju investitori, njih ne interesuju stručni deo, nego finansijski, da vidi za koliko će to da mu se isplati, pokazao je da bi izbili recimo 70% prometa luke Solun, gde sada stižu ti brodski kontejneri, jer kao što je poznato, kontejner i brod je najjeftiniji vid prevoza. Ali dok se tamo u Solunu formira taj kontejner, stavlja na tegljač, pa se formira šleper i taj šleper dok dođe do tačke Beograd, on prođe ovde gomilu tih naplatnih rampi, potroši gomilu goriva itd., a ovaj brod bi mogao da dođe tu i da snabdeva celu centralnu i jugoistočnu Evropu. I mi bi tu bi oživeo ceo taj kraj, jer prosto tamo ima železnica koja nije elektrificirana, ali može da bude. Ta železnica je zarasla ovako, ima ovako neko šiblje, neko bilje, jer prosto nije u funkciji, ne upotrebljava se. Postoji taj most koji spaja, znači, Vojvodinu, znači pravac E70, E75, svi su se uslovi stekli. Prosto ti veliki brodovi Okean Reka su previsoki i u režimu visokih voda, donja kota tog Kovinskog mosta je preniska da bi taj ovaj brod prošao dalje, a naročito ne može da prođe od ovog Pančevačkog mosta. I zato je to bilo idealno, a osim toga tih 5 km duboka ta prirodna uvala bi mnogo koštala da se iskopa. Jel? Već decenijama se govori da luka u Kovinu može da bude razvojna za Srbiju, međutim niko ništa od toga nije uradio. Pa Rusi su mi rekli da su oni bili su u vladi, oni nisu bili raspoloženi da dopuste takvu neku investiciju u Vojvodini koja bi se sutra odcepila od Srbije, jer tad je to bilo, bile su neke tenzije izgleda, politička priča, šta je u pitanju, nemam pojma. Prosto ovde je kao neki bermudski trogao, ti dovedeš investitora i on se izgubi, propadne negde, nestane, istraga je u toku, gde je, pitaj Boga. Gde nestaju srpski investitori koji će da dovedu strane investicije? Evo, kompanija za koju ja radim hoće da investira veliki novac ovde. Mi smo poslali pismo namerama u vladu Srbije da hoćemo da kupimo nekih 15 hotela u Beogradu, HTP Fontana u Vrnjačkoj Banji koju je kupio neki Dunjić iz Novog Sada pa upropastio. On je to platio 5 miliona, mi nudimo 10 vladi Srbije. Odmah, sad. 10 miliona. Primera radi samo da kažem, kompanija je napravila konzorcijum koji se zove Asia Coast Development i investirala je u Vijetnam, znači investirali su 4,2 milijarde dolara u Vijetnam. I onda sam ja pozvao, pošto poznajem tog potpredsednika kompanije, koji je moj prijatelj, po sasvim privatnoj liniji, on je Srbin, ja sam ga molio da oni dođu ovde da investiraju, oni su napravili Makao. Od jedne portugalske kolonije, jedne ribarske luke, napravili su grad kockarnicu veličine dva Las Vegasa. I onda sam mu ja rekao, u šali naravno, rekao, pa kad ste preživjeli ove komuniste u Vijetnamu, valjda ćete i nas ovde. Međutim, vidjet ćemo da li su veći komunisti Vijetnamci ili ovi naši ovde. Kakav projekat oni imaju? Hoće da kupe tih 15 hotela ovde i da naprave od Vrnjačke Banje, koja ima neki predratni background, da je to bila neka kockarski neki grad, gde su dolazili kockari iz cele Evrope i tako dalje, što nije loše za budžet države, jer su izdvajanja iz takvog vrsta biznisa velika, porezi. I ako mi uspemo da dovedemo ovde neku elitu evropsku, da dolazi ovde, da se kocka, da troši, da izlazi, a mi smo ovde na ceni kao dobri domaćini, jedan lep grad koji, eto, ima neke sadržaje koje može da ponudi i stranci rado dolaze ovde. Ali, nažalost, nemaju mnogo, kako da kažem, mesta gde bi mogli da troše taj novac. Nije stvar u tome da se tamo neko je kupio, ne znam, hotel Putnik, hotel Balkan i tako dalje, ali, nažalost, on ne zna da se bavi tim poslom. Jer da zna, on bi već imao organizovano načine na koji bi doveo te neke ljude koji imaju novac i koji bi mogli da budu gosti u našem gradu i da potroše ovde puno para, da ostave.
Mi smo jedan, da kažem, istaknuti turistički grad na mapi ovog dela Evrope, ili da kažem cele Evrope, ali nažalost to je potpuno neiskorišćeno. Mislim, dolaze mogla... kod nas, Beograd je postao prestonica greha. Za vikend dolazi Englezi, Irci sa low cost kompanijama, govore da je najbolji provod u Beogradu. Međutim, od tog posla imamo vrlo malo. A u svetu takve turiste zovu backpackeri, ovi sa rančevima što dolaze. Nama je cilj da ovde, odnosno ne nama, nego verovatno turističkoj organizaciji Srbije, turističkoj organizaciji Beograda, ti ljudi treba da se promene, jer imali su dovoljno vremena i pokazali su neznanje, jer nisu uspeli u svojim namerama. Kod nas uglavnom dolaze ljudi bez novca koji bi se okoristili na ovoj našoj sirotinji. Kao da nam ove naše sirotinje nije dosta i nama. Ne znamo ni sami kako da se iz ovog blata izvuče. Turizam je jedna velika nauka. Znači, tu bi trebalo da se snimi kako se to radi u svetu, u Evropi. Ako to nismo do sada uspeli, pokušali smo da napravimo upravo takvu jednu marinu i to je, pričalo se po gradu ovde, to je bila marina na Ada Huji. Ada Huja ima jednu interesantnu uvalu, pošto je to nekad bilo ostrvo, pa je nasipanjem pretvoreno u poluostrvo. Jel? I taj deo Rukavca koji leda nizvodno na Dunav, on je interesantan zato što se voda tu ne ledi zimi, jer je tu Višnjička banja i tu izvoru neki izvori, ne znam, 90 stepeni i tako dalje, neki sumporna voda i tako dalje, pa se to ne ledi iz tog razloga i tu smo smislili da napravimo jednu vrlo lepu marinu. Projekat je radio Zlatko Zivlak iz studija Zivlak Nikezić Arhitekt, ZNA. On je postao poznat ovde jer je nekoliko godina pre te 2006. ili 2007. Uzeo prvu nagradu za marinu Stara elektrana Dorćol. I mi smo išli, našli smo investitora, investitor je bio Zoran Drakulić. Pošto je on čovjek nekako vezan za tu vodu, za taj Dunav, negde iz nekog razloga, ne znam. I onda smo išli sa tim Petkovićem, državnim sekretarom za turizam, išli smo u Beograđanku, pokušali smo u gradu nešto sa gradonačelnikom tadašnjim, ali ništa, prosto nismo uspeli da uradimo sa tim, jer grad bi trebalo da da neke dozvole za to. I Petković se obavezao da će oni kao Ministarstvo za turizam, da naprave obalu utvrdu, da naprave staze sa kandelabrima i tako dalje. I onda sam ja ovog Drakulića u jednom 15-minutnom razgovoru ubedio da, mislim, taj posao marina kao marina nije neki posao. Ali ako bi on pokupovao tu gomilu nekih privatnih parcela koje su sada njive, i onda bi došla država i napravila obalu utvrdu i dobili dozvole da se tu zida marina, onda bi on kao taj vlasnik te parcele mogao da to omogući nekim, recimo, stranim hotelima. Tad su bila zainteresovana čak dva lanca hotela, Hilton i Sheraton. I obe su došle da pogledaju to, jer nisu verovali da je ta tačka na 5,5 km od Narodnog pozorišta u centru grada. Otkad pamtim, Hilton treba da dođe u Beograd. Da. Trebao je da bude na Kosančićevom vencu, trebao je da bude kod Savezne skupštine. Ko zna gde je trebalo da bude, a nigde ga nema. Kao i drugih velikih hotela i svetskih lanaca. Kao što nema ni velikih svetskih investicija. Ovde se na strane investitore gleda kao na ljude koji donose neke pare, da im se uzmu te pare, i neki idu dakle su došli. Zašto se tu ništa nije promenilo već decenije? Ovaj primer o kome sam sada pričao je prosto, da kažem, jedan odgovor na tvoje pitanje. Došli su ti predstavnici Hiltona i Sheratona, pogledali su to, a ja sam na tom nekom draft projektu koji smo im prezentovali rekao da tu postoje, recimo, uslovi da se tu naprave neke velike benzinske pumpe, a bile su 3-4 kompanije ovde koje su Srbi, OMV, ne znam, ovi Grci, Eko i tako dalje, zainteresovani.
Pa da se naprave neki shopping centri tipa, ne znam, Kaufman, Suma, pošto ovde je bilo dosta zatvoreno tržište, jer prosto Mišković koji je držao tad taj Maxi nije dozvoljavao tim nekim velikim lancima iz Evrope da dođu ovde da obore cene. Jer prosto cene su u Evropi smešne uz njihove, uz njihova veća primenja i veći GDP, veće plate i tako dalje. Ti prosto tamo kupiš 5 kila špageta Barili, a ovde to platiš pola kile. Ista cena. Što je van pameti, mislim. Zašto se mi hranimo skupo? Pa zbog monopola, zbog tih nekih priča gde sam ja tu, tih nekih interesa. Ove stranke su opet vezane za te neke klub privrednika. I onda oni finansiraju ove stranke, stranke su opet vezane su im ruke jer su im nešto obećali, verovatno čim im daju ogromne pare, milione za te njihove kampanje i tako dalje. I onda sam ja rekao, pa vi ljudi ovde imate jedan posao na tacni, a vi ga iz nekog razloga ne koristite. I on me pita, a šta je to? Pa rekao, vidi, ovaj Fiat je došao zbog Rusije, jel da proda tamo, nije ima interesantno 7-milionsko tržište Srbije. Mislim, na ukupan broj ljudi, a kupaca, da kažem, aproksimativno manje. Nego Rusija i izvoz 7% operativnih troškova. Pa ništa od toga nije troško. Bilo, ne možda. Pa ne, ali Rusi su tražili od Fiata kad budu 51% proizveli delova za Fiat ovde u Srbiji, onda će oni smatrati da je to domaći automobil i moći će da se izvozi za Rusiju. Kaže, rekao, pa gde ste vi tu kao biznismeni da kažete, evo mi ćemo, ja ću da pravim recimo zadnji levi migavac, ti prednji desni, ovaj će da pravi, ne znam, sedišta i šta ja znam sve. I da napravimo tih 51%, znači najveći problem u proizvodnji ti je kome da prodaš ovde, taj problem nemaš, prosto Fiat kupuje to sigurno, jer oni sklapaju tih delova kola. Znači to je jedan biznis na tacni bio. I on me gleda onako, kaže, pa interesantno, ali naravno oni, Fiat traži vjerovatno određen nivo to kvaliteta tih proizvoda, ali ako mi Srbi ne umemo da napravimo jedan sic za kola, nego smo uvezli ovde neku američku firmu koja je došla u Srbiju da pravi sedišta za auto, onda ne znam gde smo mi. A gde smo? Pa izgleda negde u svemiru, daleko, pitaj Bože. Koja je scena ovako najsmešnija koju si ti doživeo u pokušajima da nešto uradiš? Pa prethodno je bilo nekih pokušaja da ovde se dovede General Motors, odnosno Chevrolet, ovde u Srbiju i onda je taj neki, verovatno si čuo za tu neku priču, ali nažalost nije priča. Taj neki gospodin Tupanjac je došao ovde sa tom ponudom, onda su mu tražili ovi ovde ko je tad bio Dinkić, ovi oni koji su gurali tu priču, da on uradi, ne znam, studije izvodljivosti i procenu na životnu sredinu, tandara mandara, i on je angažovao neku auditorsku kuću, da li je neka američka, Ernest Young, KPMG, ne znam koga je angažovao, i oni su mu, boga mi, naplatili to jednu impozantnu sumu, nekih milijona i po dolara, recimo. I kad je čovjek došao sa tom studijom ovde, ovi su mu saopštili iz vlade da su oni u završnoj fazi pregovora sa Fiatom i Anjelijem i eto, čovjek je prosto bio u zabezeku i rekao, pa čekaj, mogo sam ja tih milijona i po da dam glavnoj deci Srbiji, bolesnoj deci Srbije, jer evo, skupljamo pare, ne možemo da skupimo za decu koja umiru, ne može vlada Srbije da ih izleči i tako dalje, da plati to. Bolje nego da sam bacio te pare na projekat koji, a vi ste unapred verovatno znali da od toga nema ništa. Goli, bosi Srbi i njihove razne vlasti su kivni na naše uspešne i bogate ljude iz sveta koji ovde unose malo para. Govorilo se da će Srbi iz dijaspore koji su uspeli u tržišnim uslovima poslovanja u Americi, u Evropi, mladi obrazovani ljudi preporoditi Srbiju. Međutim, niko od njih nije uspeo da uradi ništa u Srbiji. Zašto? Prvo, to nije tačno uopšte da dijaspora ne šalje ovde. Šalje siromašnim rođacima, ne šalje vlastima. Relevantnim podacima Svetske banke i MMF-a, koji to vrlo precizno mere i pedantno,
Znači, samo tim bankarskim tokovima i firmama poput Western Uniona za transfer novca i tako dalje, u Srbiju stiže oko 5 milijardi godišnje eura. Srbija nikad nije uspela da izveze onoliko koliko uspešni ljudi sa zapada šalju svojim siromašnim rođacima. To nije bilo tako ni u Titovoj Jugoslaviji, ni danas to nije moguće. Više dolaze te pare da se izdržavaju siromašni rođaci nego što je u stanju da proizvode celokupna srpska privreda. I to je tako bilo i ostalo. Ljudi iz dijaspore su sigurno zainteresovani da te rođake nauče da pecaju, a ne svaki dan da im daju po ribu. E sad, ovi malobrojni koji dolaze ovde da investiraju, da naprave neki posao, oni prosto ne uspevaju u tome ili budu izigrani na različite načine, poput recimo, ne znam da si čuo za Boška Tešanovića, on je naš biznismen iz dijaspore, iz Australije, čovek je došao ovde, kupio je neke lokale u tržnom centru u Sremskoj ulici dole, kad skreneš iz Knez Mihajlova i levo, pa s desne strane onaj mali tržni centar. Kupio je neke kuće, stanove, investirao je neke pare, dao je 400.000 dolara da se pozlati krst na hramu Svetog Save i dobio je od SPC orden Svetog Save prvog reda, naš najviši crkveni orden. Tom čoveku su pre 16 godina, kad je kupio te lokale u Sremskoj, onemogućili da uđe u posed i on 16 godina pokušava da uđe u posed, izmenjao je gomilu nekih advokata. On je imao izvršno rešenje, pravosnažno rešenje Vrhovnog suda, imao je 11 izvršenja, sve sa policijom i tim sudskim izvršiteljima i država mu nije omogućila da uđe u posed. Preduslov ulaska Srbije u Evropu je zdrav život. Moramo zdravo živeti, odreći se svih poroka. Mi smo previše se zaglibili u porocima, moramo prestati da pušimo. Za to je najbolji lek i fil, elektronske cigarete. Postoje ukusi kakvih nema ni u jednim cigarama. Zato i fil cigarete. Šotra, ti si hteo da napraviš u Srbiji Hollywood, međutim, Hollywood se nešto ne prima u Srbiji. Tačno tako. Objavljeno u novinama da u Novoj Varoši si kupio neke firme, da ćeš da pokreneš filmsku proizvodnju, studija, da ćeš dovesti najveće svetske glumce. Kako je počeo i kako se završilo? To je tužna priča da ja, posle toliko godina mog života u Engleskoj, da rešim da investiram u zemlju, da proslavim našu zemlju, da napravim najveći filmski studio u Evropi u prostorima moje fabrike, da se pročuje o našoj Srbiji. Ja sam jako ponosan što sam Srbin. Znate, mnogo volim našu zemlju. Moji pokojni stričevi, rođeni tatina braća su narodni heroji Branko Šotra, veliki slikar. Meni Hrvatska vraća muzej mog strica Branka Šotre u Stocu. Vraća mi svu zemlju, vraća mi školu. Koliko? 1000 hektara? Hiljadu hektara zemlje Danila Šotre, mog rođenog dede, će da mi vrati Hrvatska vlada. Zašto? Zato što su pod pritiskom Evropske unije. Znači, Srbija želi da uđe u Evropsku zajednicu. Mi ne možemo pod ovim uslovima da idemo u Evropsku zajednicu. Moj veliki prijatelj, bivši engleski ambasador, gospodin Davenport, vi ga znate, žalio sam mu se za ovaj problem. Šta kaže? Pa kaže da je to čista otimačina i pljačka. I ucena. Jer znate šta? Gospodin Davenport piše sada pismo o Evropskoj uniji. Ja ne želim da odmažem Srbiji. Ne želim da se pročuje van na naših granica o šta se meni radi.
Na kraju krajeva, mene samo interesuje moj posao i moja budućnost i moja sreća i šta ja radim. U krajnjem slučaju, nek mi ostave ljudi na miru, nek mi daju ono što... Da radim sa onim što sam pošteno platio i kupio i isplatio u celosti i da me ostave na miru. Jer ovo nije demokratski, protivustavno je. Žalili smo se Ustavnom sudu. Znači, ovako ne može da se radi. Ne možete da dišete, nema vazduha. Otkud ti u Novoj Varoši? Pa gledajte, lepa priča. 2007. godine sedimo Zdravko, moj stric, čuveni režiser i kojim se jako ponosim, sedimo, to je naše omiljeno mesto, Diklić, on, ja, u Maderi, čitali smo Politiku i vidimo tamo na prodaju 30.000 metara propala fabrika pod stečajem Inova i Mev. I sa meni Zdravko kaže, potvori filmski studio tamo. Kažem, pa to je strašna ideja. Da napravim te hangare će me koštati 5 miliona evra, ja se kupim za 1.300.000. Dobro, treba da se srede, malo su propali, okreće, ofarbaju. I odem na licitaciju i platim to, pošto je mogao zvaka i to kupi. Uknjižimo sve to i to ti je priča, tako sam kupio. Šta si ti hteo da napraviš u Novoj Varoši? Filmski studio. Novinama je bilo da se pojavio neki bogati Srbin iz Amerike, iz Engleske, i da hoće u Novoj Varoši da pravi Hollywood. To čudo trajalo je jedan dan dok su novine čitane i dok nisu bačene. Da. Koja je tvoja ideja zapravo bila? Filmski studio u Košutnjetku je mnogo mali. To je za manje scene i manje televizijske. Meni treba dosta zemljišta. Recimo, veliki spektakli, trebaju vam konjica, trebaju vam livade, treba dosta zemljišta tu i dobri objekti za snimanje. Vidite kako ste lepo napravili vaš studio? E, takvi studio treba se prave kod mene. I to mi je velika želja da napravim to, jer danas je najveća cena iznajmljivanje studija kad se snima film. U Americi, Hollywoodu su cene astronomske. Sad se snimaju i svi filmovi sa Stevenom Seagalom u Bugarskoj. Svaki film koji je snimio u Bugarskoj. E, i tamo vam je snimanje, recimo, bi bilo 5 puta više nego u mom filmskom studiju. Zašto bi ja plaćao Bugarima da snimam tamo kad mogu ovde da snimam i da iznajmljujem firmama, filmskim firmama koje hoće to da rade. To je moja bila osnovna ideja. Ti si hteo da snimiš super spektakl koji će nadmašiti slavu i Gladijatora i Troje. I Troje. Nova verzija Kosovskog boja. Da, jer tvoj stric Zdravko Šotra je snimio jednu verziju sirotinsku predvečerje. Ali lepu verziju. Je pobedio na Pulskom festivalu 1991. godine. Ti si hteo da snimiš boj na Kosovu na engleskom jeziku, da rehabilituješ Srbe u svetu. Da, bome, to mi je velika želja. I trebao i cara Lazara i kraljevića Marka, mada kasno Marko na Kosovo stiže. Da. Trebao su da igraju Bruce Willis, Gene Hackman, ko je sve trebao da igra? Pa, recimo, Bruce Willis bi trebao da igra tu, Gene Hackman je trebao tu da igra, Mila Jovović, film treba da se snima na engleskom. Sve je to stalo. Ti si opsednut tim kosovskim mitom. Šta je za tebe boj na Kosovu? Je to srpska propast ili srpska šansa? Srpsko spasavanje za sledećih 100 godina Evrope i Otomanske imperije invazije njihove. To Zapad ne zna. Srbija je velika nacija, velika zemlja. Na Zapadu Srbi su izgubili na Kosovu i još uvek se nisu rehabilitovali. Još uvek trpe posledice kosovskog boja. Kako si ti zamislio taj film? Pa znate šta? Sinopsis je u principu sličan Zdravkovom filmu, koji je on napravio i dobio Pulsku zlatnu arenu. Vi se sećate tog filma. Međutim, ovo bi trebao bude veliki spektakl. Treba se radi i da se snima na engleskom.
Nažalost, Zdravko neće da ga režira, doveću jednog velikog režisera, mog dobrog prijatelja iz Holibuda. I to treba da bude stvarno jedan veliki spektakl. Hoću da osvežim ime Srbije u svetu. Da, ljudi su zaboravili ko je Srbija. Zaboravili su Prvi svetski rat, zaboravili su, sve su zaboravili. Na zapadu, kad kažete Srbija, odmah povezuju sa ubijanjem muslimana. Vidite, razgovoram sa Amerikancom, pojma nema čovjek o politici u Majamiju. Pita me, gde si rođen? Ja kažem, u Srbiji. A, vi ste oni što ste ubijali u Srebrnicama. Amerikanac mi priča, a pojma čovjek nema. Stanite, niste obavešteni, izvinite. Nije tako bilo. Koliko god da se ja trudim da mu objasnim pravu situaciju, pravu istinu, ne vredi. To je antisrpska propaganda koja se tu ustaložila i hoću da vidi ceo svet ko je Srbija. Samo na takav način, sa medijom, filmovima, možete da popravite reputaciju vaše zemlje. Evo, recimo, za vreme ovih 90-ih godina krvavih ratova, kad se predstaviš negde da si Srbin, šta si sve doživljava? Pa kad se predstavim, moj dobar prijatelj je Majka Karađorđević i Elisaveta Karađorđević, veliki prijatelj mog sina i najbolji drug njegov. Moja oba dva sina žive u Beogradu, iako su rođeni Englezi, majka im je Engleskinja. Vole Srbiju. Moj sin je veliki komedi stand-up, pravi velike šove, ima svoje nastupe u Domu omladine, u klubovima. On voli Srbiju, voli Beograd. Michael mi je rekao da samo pokazuje da njemu u engleskom pasošu piše HRH, His Royal Highness. I predstavlja se uvek kao Englez. Za vreme našeg rata, slučajno sam jedan put, dok je bio ovaj rat između 1991. i 1999. godine, slučajno sam jedan put izvadio srpski pasoš. Ulazio sam u Ameriku, u Floridu. Čovjek koda je poludeo kad je video ovaj pasoš. Pretresanje, provere. Kažem, izvinite, pogrešno sam vam dao pasoš, evo vam engleski pasoš, pošto imam dva. A, vi ste iz... Takve sam neprijatnosti doživeo da je to nešto neverovatno. Znači, ljudi gledaju televiziju, gledaju vesti, Srbi, poslednji varvari u 20. veku, zločinci, Milošević, balkanski kasapi. Šta si sve čuo? Pa baš to što ste sad rekli. Samo najgore stvari pričaju o nama i ja koliko god da se trudim da im objasnim da nije to baš tako, da nije to tako da je to Albanija, naše Kosovo. Veliki sam protivnik ovoga što se dešava na Kosovu, jer to je, na engleskom se kaže, Holy Land of Mother Serbia. To je religijazni centar Srbije. To su svi naši najlepši stari manastiri. To je cela srpska kultura potiče odatle. Znate, ne može to da se tek tako prepusti. Ja sam protivnik toga i da se take stvari, iseljavanje Srba... A jesi doživao neke situacije ovako sa tim koji su slepo verali onom što vide u televizijskim vestima? Ne vredi, ne možete vi. Znate šta, tu je veliki pritisak, medijski pritisak. I ljudi su vam, znate, ono šta mu postavite, to čitaju. Ja sad ne mogu da se borim sa Timesom, sa CNN-om, sa svim tim medijskim organizacijama i da objašnjavam da su Srbi u pravu. Znate, svaki rat je rat, nije to igranka ili diskoteka. Znači, u ratu se gleda ko će koga da ubije. To nije piknik. Znači, nije nikad trebalo dođe do tog rata, po mome. Ja sam antipolitičar i posmatram stvari sa umetničke tačke gledišta. Cijela moja familija su moji umetnici, slikari, vajari, režiseri, i znate, ja imam tog umetničkog talenta u sve. Ti si pokušao na početku rata da i Slobodana Miloševića ubediš da ne treba da ratuje. Pa kako da ne? Mislim, rekao sam, to je nezdrava opcija da se ide u bilo kakav rat. Rekao sam, to je nezdrava opcija. Gospodine predsjedniče, ne možete vi, vidite ovaj betonski zid ovde.
ako pokušate da ga oborite sa vašom glavom, tako sam mu rekao, evo, sad ću ja da udarim sve snage mojom glavom, ovaj zid, mogu da vam garantujem da ću razbijem glavu i neću da oborim zid. E, to vam je isto da idete u rat sa cijelim zapadom, sa cijelim svetom, ste krenuli u rat. Šta ti je Milošević rekao? Pa, vi ste umetnici, vi niste u tom svetu, politika je teška stvar. Ja kažem, znate šta, imate moju podršku da pružite zaštitu Srbima na Kosovu, da. Ali Slovenci hoće se odvoje, Hrvati hoće se odvoje. Znate šta, ja ako živim sa vama pod istim krovom, vi ne prijam i vaše društvo, ja vam lepo kažem, doviđenja, idemo. Razmirimo se, raščistimo dugove i raziđemo, je li tako? Tako i u braku, tako i u državu. Tako. I tako isto važi i za politiku i za svaku državu. Znači, mislim, 9 godina nisam dolazio u Srbiju. Bio sam veliki protivnik tog rata. Mnogo je nevinih ljudi nastradalo i žao mi je. Kakav utisak je Milošić ostavio na tebe ovako? On je stvarno veliki Srbin i veliki patriota bio i sve, ali... Na taj način srpstvo da se odbrani... Na takav način ne može da se brani. Bravo. Vi ste mi izvukli reč iz usta. Na takav način ne može da se brani. Samo možete da naškodite reputaciji i srpstvu i svemu. Na taj način. Vi ste pokušali da snimite nekoliko filmova o ratu u Bosni. Koji su to filmovi bili? Pa ja nisam snimao lično filma, ali sam radio na jednu koprodukciju sa Gene Hackmanom, kojim je veliki prijatelj. Radili smo Behind Enemy Lines i ja sam otkupio prava od tog filma za istočno tržište. Međutim, nije mi bio neka biznis dobar. Nije bilo profita koliko sam mislio će bude. Znači, sve se svodi na to glavna produkcija. Znači, ja želim da pravim sam sopstvenu, mogu da finansiram, mogu da organizujem, sopstvenu produkciju, recimo, Kosovskog voja. Da se dogovorim da platim Bruce Willisu, Gene Hackmanu, svim glumcima, kamermanima, to sve, ja pišem sinopsis, koji je najbolji sinopsis za svetu. Znači, meni ne trebaju te koprodukcije. Tu vam je 5%, 3% zarada. Ovo napravite film, ako je dobar film, dobri su prihodi. Međutim, ja ne mogu ništa da radim, ne mogu da snimam, ne mogu da restauriram zgrade, ne mogu napravim studio, ne mogu ništa da radim. Meni su blokirali ruke, zavezali su mi ruke. Kako si upoznao Gene Hackmana? Pa na filmskom festivalu, svake godine sam na filmskom festivalu u Carlton hotelu. Ja sedim, pijem kafu sa nekim društvom u Carlton hotelu dole u lobiju. U Kanu? Da. I čovjek prolazi pored mene i gleda me ovako. Ja njega gledam i ja njemu kažem, hello my brother. Hi brother. I prilazi mi čovjek i ljubi me. Ima veliku minđušu. Kaže, you are my twin brother, you are like me. Da mi minđušu. To je ta minđuša? To je ta minđuša. Od Gene Hackmana? Da. Uspomenuo na njega, mislim, on je sad ostario, inače genije, mislim, mnogo veliki utisak ostavio na mene. I baš sam se čuo sa njim pre, sad idem u Miami na filmski festival u februaru, ako uspem da završim ovaj problem kod mene u mojoj rodnoj zemlji, počinje snimanje jako ubrzo posle toga. Koje si još glumce upoznao? Pa znam lično Bruce Willisa, znam... Kako si Bruce Willisa upoznao? Pa Bruce Willisa sam upoznao preko Mile Jovović i preko... Ona igrala s njim na filmu... Da, u Petom elementu, tad smo se upoznali. Tu ima jedna 15-20 godina, ja mislim. To je njen prvi veliki film, to je poslavio. Tad je još imao kosu. Mislim, veliki glumac. I velika faca i... Ostavio veliki utisak na mene. Tako kad dođu, pošto ja znam Joanu Lumley iz New Avengersa, one stare serije, ona je već starija glumica, sad ima nekih 50-a godina. Kad god dođu u London, uvek se vidimo na piće, zovemo se, čujemo se. U Miami sam ih video, u Monte Carlo gde imam stan,
za vreme Kanskog festivala se viđamo i tako. Po tim partijima uvek je... Srbija čak nije iskoristila ni svetsku slavu Mila Jovović, koja je po ocu Srpkinja, Crnogorka, po majici Ukrajinka. I ona je, osim kao devojčica, ona nije ni dolazila u Beograd. Niko nije iskoristio za Milu Jovović za popravljanje imidža Srbije. Mila Jovović je velika glumica, velika zvezda. Ona napravila mnogo dobrih filmova. Znate šta, ne može niko iz Srbije, ni jedna producent, ni jedna produkciona kuća da plati take glumce. Meni Bruce Willis je, koga znam lično, traži unapred 20 miliona dolara da igra u mom filmu. To je veliki iznos. Da vi platite za film za koji ne znate da će da uspe. Znači, po danas u filmskom svetu se prave dilovi, ako nisu velike face, to se tako kaže. Brad Pitt traži unapred novac. Sylvester Stallone, Schwarzenegger, svi traže velike sume. Znači, to su velike investicije. Snimanje jednog dobrog filma vam je od 500 do 800 miliona dolara. Manji glumci rade na ugovor. Znači, sedne se, napiše se ugovor, kaže se kad se proda film, toliko i toliko novac. Ako film ne uspe, toliko manje novac. To sve piše u ugovor. Normalno, ti ugovori se poštuju. Ne kao moj ugovor koji se ne poštuje. Pa dobro, postoji mala razlika između Hollywooda i Nove Varoši. Da, upravo ste. Znate, čudno, ja se opet vraćam. Imam ugovor gde sve lepo piše. Šta sam ja kupio, šta sam obavezan. Niko ne haje za taj ugovor. 2007. godine kupim od Agencije za privatizaciju na javnoj licitaciji fabrike Inova i MEP i neku zemlju oko toga. Oko tih fabrika i u ugovoru isplati 1.300.000 evra, u ugovoru lepo piše da sam kupio samo imovinu fabrika kao vlasništvo, uknjižim sve jedan kroz jedan na moje lično ime, sa namerom da napravim veliki filmski studio, jer tu ima nekih dobrih 30.000 kvadratnih metara pod krovom i možda se snimaju velike scene, zato što ima dosta zemlje okolo i predivna priroda, to je na 1000 metara nadmorske visine u Nacionalnom parku Zlatar. Kupim ja to sve i 2008. godine dođe do velike ekonomske svetske krize, stavim sve to na standby i odem, vratim se nazad za Englesku da nastavim da prodam što pre mogu moje nekretnine koje radim po Engleskoj. 2003. godine napravim projekat za novi filmski studio, da ispraznim, da izbacim te mašine i to sve napolje. Međutim, novi predsednik opštine Nova Varoš, kad je došao na vlast prošle godine, jednostavno zahteva da zaposlim 100 i nešto radnika koji su u Zavodu za zapošljavanje. Napravio mi je zahtev da zaposlim te radnike, inače će mi da oduzme fabrike. Ja se nasmejem. Vi znate pod kojim sam uslovima kupio te fabrike. Ja sam doneo čak sa sobom original ugovor sa Agencijom za privatizaciju, te lepo piše da je Rajko Šotra kupio vlasništvo imovine davno propale fabrike Inova i MEP, i da sam samo kupio imovinu i da nisam pod nikakvim obavezama da zaposlim radnike, da pokrenem proizvodnju, jer mene ne interesuje proizvodnja nameštaja. Poslao rešenje da ja treba da plaćam 500.000 evra nadoknadu za građevinsko zemljište, na koje sam plaćao do tada 800 evra godišnje. Normalno, ja, moji advokati i moji pravni zastupnici su odbili da platim toliku suludu cifru, jer to je, take cifre se, moj advokat to naziva suludom, a ja to nazivam grandomanskom sumom, jer ne može to da bude nikad Nova Varoš ekstra zona, što je on proglasio. Vi znate gde je ekstra zona. Dedinje, zemlja oko Skupštine, Savezno izvršno veće bivše na Novom Beogradu, to su ekstra zone. Nekoliko isto firmi koje su privatizovane u Novoj Varoši su dobile te sudske sporeve u svoju korist. I si to shvatio kao pokušaj reketiranja?
Pa to nije reketiranje, to je više od reketiranja, gore od reketiranja. To je pljačka, otimačina i iznuda. Vi znate da naknade za građevinsko zemljište se ukidaju i sve spada pod novi poreski zakon. Znači, od 2014. godine je novi zakon, a taj zakon uvek bio na snazi. Od 2014. godine nema više naknada na građevinsko zemljište. Sve će da potpadne pod saveznu poresku upravu, znači na porez na imovinu. A posle se žalimo što u Srbiji nema stranih investicija, što smo poslednji na listama po uslovima poslovanja, što nas zaobilaze svi ozbiljni investitori, samo lovci u mutnom dolaze u Srbiju. To je problem. Pa prosto ko pasu. Ja sam veliki biznismen, pravim mali stvari, velike stvari. Kao prvo, u finansijama jedne male države kao što je naša sada, treba da se skrati, da se smanji potrošnja drastično, da se uvedu organi koji će da nadziruju izgradnju mostova, zgrada i drugih objekata, da se dovedu tenderi, da se provere sve ponuđene cene, ne da se prihvati prva ponuda. Treba se uštediti novac na ponudama. Znači, globalno rečeno, potrošnja se smanji, da se uvedu takse i da se poviše takse na lična primanja, takse na imovinu, takse na profit i takse na zemljište i kuće. U srazmernim granicama. Šta znači srazmerne granice? Da se, kao što sam plaćao ja na moje fabrike, što sam kupio i na zemljište, 800 evra godišnju naknadu za građevinsko zemljište, digao bi lepo na 10.000. Gospodine Šotra, od sada mesto 800 evra plaćat ćete 20.000 godišnje. Ali nije 500.000. Pa nije. I meni bi bilo veliko zadovoljstvo da ja njemu platim 20.000 godišnje. Veliki sam pobornik napora da iskoreni korupciju. Veliki posao tu ima. Ali najviše mu se divim što pokušava da privuče investicije stranih ulagača. Jer maloj zemlji kao što je Srbija je potrebni su strane investicije i ulagači. Svim zemljama, pogotovo manjim zemljama kao naša Srbija, treba priliv stranog kapitala. Već imamo lošu reputaciju što se tiče loših privatizacija i loših priliva žalbi stranih investitora. Šta su ti u jednom važnom kabinetu rekli? Da su predsjednicima opština dozvoli da se ponašaju kao mali šerifi i da namire svoje potrebe od tih ljudi koji su ovako verno došli da nešto ulažu. Tačno, baš su mi to rekli. Kako su tačno rekli? Pa rekli su mi ovako, mislim da ne imenujem, rekli su mi da su dozvolili, dali sva prava opštinama da kroje svoje sopstvene lokalne zakone i da određuju naknade kakve oni hoće, i da su prepustili to njima. Međutim, to tako ne može. Ne može račun bez krčmara da se pravi, jel tako? Da se vidi šta rade ti šerifi. Vi ste mnogo lepu reč rekli. Šerif. Poslije toga, što brže uknjiži hipoteku. Drugim rečima, vi znate šta je hipoteka. Zaveže mi ruke. Ne mogu da prodam. Ne mogu da napravim filmski studio. Ne mogu da radim čak i proizvodnju. Znači, atmosfera je totalno negativna. I onda ti nudi da zajedno to prodate nekim Italijanima. Tačno. Kako je to bilo? I onda dođe, zove me, imam e-mailove njegove gde mi je poslao e-mail, gde lepo piše. Imam italijanskog investitora, nudi vam 1.200.000 evra. Mene ta investicija do sad košta nekih 2 miliona sa obezbeđenjem, porezima i tako dalje. Ja sam biznismen, većina mog biznisa u Engleskoj i Americi. Ja nemam živaca, strpljenja, ni novaca da trošim na nadmetanje sa vama, sa suludim iznosima koje vi tako donesete. Izvolite, evo vam je za ponudu što ste napravili. Izvolite, za 1.200.000 otpisat ću
800.000 evra što će da izgubim. Izvolite, pomozite. Radite šta hoćete. Izvolite. Nikad nisam čuo od njega poslije toga. Ali niko neće da ulaže po tim uslovima. Stavljamo na prisilnu prodaju vlasništvo vaših nekretnina. To je 1/1 uknjiženo moje vlasništvo. On je stavio hipoteku i stavio na prisilnu prodaju. Ja sam napravio tužbu, moj legalni tim, moji advokati su tužili opštinu Nova Varoš za donošenje rešenja o naknadi od 500.000 evra godišnje. Ja stalo ponavljam ovu cenu. Mislim, ni meni, ni danas nije jasno. Te su mislim, ko je motiv? Kako izgleda 500.000? Pa to vam je 1.000 novčanica po 5.000, po 500 evra. Naši to vam je ovoliki štos. Mišljaju da je milijardu, milion, da su to sitne pare. A 500.000, to je ono za dobar dan. Pa znate šta, čudi me, pomogao da traži 50 miliona. Jer to je to poređenje. 500.000, 5 miliona ili 50, isto. Ili milijarda, to je isto. To mogu traži milijardu. On tako... Na zapadu sve košta onoliko ako je neko spreman da to plati. Tačno. Ne mogu da se izmišljaju cene. U svim regulisanim, pravno regulisanim i komercijalno regulisanim i poreski regulisanim zemljama se zna. Ako zarađujete do 50.000 evra godišnje, poreska stopa vam je 20%. Od 50.000 evra do 200.000 evra vam je 40%. Ako zarađujete preko 200.000 evra, eskalira na 60, 70, čak 80%. Znači, država, koliko vi zaradite, toliko vam naplati poreza. Znači, u Engleskoj, Americi, Francuskoj, bilo kojoj zemlji, čak i u Nigeriji, recimo u Nigeriji, imam prijatelje Nigerije. Nigerija je prosperitetna zemlja, neuporedivo je dala više šanse stranim investitorima nego Srbije. Dačno. I strani investitori, uprkos ratovima, pobunama, pobunjenicima, radije odlaze u Nigeriju nego u Srbiju. Zašto? Pa Chief Ojora, jedan od glavnih političara u Nigeriji, je moj lični prijatelj. Njegova dva sina, Inka i Dapo, koji žive u Londonu, imaju kuću pored moje kuće, ja se družim sa njima, pošto i vole automobile, ja ih vodim na trke, pošto imam trkački Ferrari F40, koji vozim 7-8 trka godišnje u Englesku, u Doningtonu, Brands Hatchu, Silverstonu i tako dalje. Ja se družim sa njima. Oni imaju sličan nameštaj ovo vašem i verovatno vrede mnogo stotina milijardi evra, pošto je sve pola njih. Nigerija ima naftu. Tačno. Tačno, i on je vlasnik tih naftnih izvorišta. On meni lepo kaže, znate šta, ne mogu ja da odredim nekome, pa sam mu pričao o ovom slučaju. Kaže, ne mogu ja da nametnem ljudima poreze koji su van mojih poreskih zakona u mojoj zemlji. I smeje mi se. Ja mu kaže, znaš šta, ne ide mi u glavu, zašto ja čekam 6 meseci da sud u Kragujevcu, upravni sud, donese tu presudu. Progone strane investitore, onda kad vidimo da nema stranih investicija, onda nudimo subvencije 5.000, 10.000 po svakom radnom mjestu. Ni to se ne prima. I poslije smatramo da nam je neko kriv što u Srbiji je privreda na kolenima, što se vrlo malo radi i što strani investitori izbjegavaju da dođu. Oni traže sigurnost. Traže ono što piše u ugovoru da je to sveto pismo i da to ne može da menja ni predsjednik opštine, ni predsjednik vlade, ni predsjednik države. Je to tako u svakoj normalnoj zemlji, čak i u Africi? Tužno. To je tužna priča. Otkud vi u tom svetskom jet setu i filmskom biznisu? Pa znate šta, ja sam u Londonu 35 godina živim već tamo. I uvek sam imao zbog mog strica koji je veliki režiser i svih mojih prijatelja, Dragana Nikolića i drugih ljudi koje znam u Beogradu. Ja sam ta generacija i tako smo stalno bili u kontaktu među nama. Velika mi je želja da napravim nešto veliko. I bio sam na dobrom putu sve dok mi nisu zavezali ruke. Sada ja da plaćam drugi studio...
30 miliona dolara za snimanje filma ne dolazi u obzir. Znači, nadam se, to je dobro i tu ima još drugih faktora, nadam se da će... A jesi radio nešto na filmu u svetu? Radili smo Rocky, Sylvester Stallone, tad sam ga i upoznao i tad sam kupio ono registarski broj Rocky 1 u Engleskoj, koje on poludeo i non stop me, i dan danas me, kad god dađu u London, mi traži da kupi tu tablicu, nije na prodaju normalno. Kako si Stallone upoznao? Pa njega sam upoznao u Majamiju, na filmskom festivalu u Majamiju. Moj sin, recimo Oliver Šotraga, Skinner u originalu, mora da gledate stand-up komedi od Olivera Šotre. Pripremite za vas boli stomak, osmejanja. On je miran čovjek. Znate, on sve šapuće, on ne priča mnogo. On samo mumla. Ne znam, da ste pričali se. Ja sam upoznao Monte Carlo Sylvestra Stallonea i bio sam frapiran. On izbliza nije ni Rambo, ni Rocky. On je jedan obrazovan čovjek koji voli umetnost, koji čita svetsku literaturu. Međutim, to mumanje njega predstavlja kao grubijana, što na prvi pogled nije. I znate šta, još na tim filmovima, te kamere su bliže. To je sve umetnost kamermana. Približe onim mišićima kad ih napumpa, namažu ga u ulje i to sve izgleda veće i jače i bolje. Nekako mi izgleda veliko. Kad ga vidite, recimo, u prirodi, on je mali. Koliko on ima, 1,62 m. To je jako malo. Znači, nekako je omatoreo sada, ne znam, izgleda mi mlađi mnogo. Kako ste otišli u veliki svet? Vi ste inženjer. Ja sam studirao mašinski fakultet i kad sam završio studije 76. godine, moj pokojni otac mi nađe mesto u, to je za vreme Tita još, da radim u hemijskoj industriji u Pančevu. Azotara Pančevo. Azotara, tako zvana. I dođem ja tamo, dobijem taj posao, trebao sam budem rukovoditelj sinteze amonijaka. Dođem na posao, imao sam 20 i nekoliko radnika u mojoj jedinici, svi ćelavi, ko jaje, dlake, ni trepavice, ni obrve, ništa. Sad meni neprijedno prvi dan da pitam, posle 3-4 dana pitam jednog od njih, kako to si tako ćelav, nemaš nijednu dlaku na glavi? On kaže, slušaj, vidiš ovaj separator amonijaka, to kada izbaci ventil tečan amonijak u atmosferu, pretvara se u oblak pare, taj oblak pare ti prži kožu i dlake i sve. On nekako nisam nešto izlazio mnogo često poslije te izjave napolje. Dobijem ja prvu platu, tad sam vozio mog BMW-a 2002 Alpinu. U to vreme sam vozio stalno sve relije i trke, brzinske, sve što je Aranđelovac, Uče, sve živo. A pošto je imao specijalnu trkačku mašinu i to do Pančeva i nazad me koštalo više nego moja plata, znate. Ja dobijem prvu platu, kupim box cigara, tad sam pušio, napunim rezervoar, vratim dugove od onih drugih rezervoara benzina i nema ništa više plate. Dođem kući i kažem pokojnom ocu, nije to moja ambicija, totalno imam druge ambicije u životu, idem ja u London. Uvijek mi je bila velika želja da idem u Englesku, zašto sam dobro govorio engleski. I ja lepo spakujem svoje stvari i avionom za London 77. godine. I si znao šta te čekate? Ništa, nikog nisam znao, samo sam tako otišao, iznajmio stan, imao sam nekoliko prijatelja u biznisu, u nekretninama. Počeo sam kupujem nekretnine, zgrade, pretvaram u stanove, recimo kupim zgradu, napravim 6-7 stanova, prodajem stanove. Jako puno sam posao. Upoznam suprugu u Engleskinju, oženim se sa njom, rodilo nam se dvoje sinova, sve teče kao med i mleko. Teško je, prvih godinu, dve dana je bilo teško prilagoditi se. Englezi su drugačiji narod nego što smo mi. Čini vam se hladni, izolovani. Međutim, mnogo dobar narod, kad se sprijateljite i kad vas upoznaju, jako su prisni i bliski i zavole vas.
Ipak treba godinu, dve da te pozovu u kuću. Tačno. Kad probijete tu opnu, ko na jajetu, sve je drugačije. Prime vas, nekako su mnogo iskreniji. Hladni su ljudi, kod njih nema dobar dan, rukovar. Kod njih je sve hi, how you doing, hi. U Americi, god uđete u Ameriku, to je oduševljenje. Englezi ne vole Amerikance. Moja supruga kaže da je sve falš. Ja kažem, neka je, prijami to američko falš. How are you, oduševljenje. Dalje falš i nije prija očima i ušima, znate. Lepo čuti, lepo vidi. Lepo, kad se neko smeška. Vidite kako... Nek se nasmeje, pa bilo šta da ti uradi. Bilo šta da bi uradi. Vaše kolege, automobilisti, na primjer, Goran Štrok je također otišao u ono. Jeste. Napravio imperiju u hotelskom biznisu. Jeste se vi družili, stari automobilisti? Kako da ne, ja znam Gorana odlično i vidjeli smo se i u Londonu i tako dalje. Međutim, slabo smo se vidjeli posle 90-ih godina. Vidio sam ga par puta. Čuj, stari, žurim i beži. Nema više one prisnosti, ne znam zašto. Da li je to zbog tog rata, zbog čega, ne znam, nekako nema prisnosti. A ušao i u poslovne probleme, propala... Imao je velike probleme, da, čuo sam. Propala mu investicija kad je kupio dubrovačke hotele, morao da proda pritisnu kreditima, vjerojatno se o tome radi. Ne znam o čemu se radi. Kako si ti doživeo London kad si došao? London? Da. Ja sam, to je moja instantna ljubav. Ja sam zaljubljen u London. Kad si došao, šta si vidio? To bio civilizacijski šov? Neke epizode, nešto ovako. Pa ne, postao sam član jednog kluba koji se zove Tramps, koji je bio veliki hit, svetski hit. To sam preko nekih rekomendacija i prijatelja postao član tog kluba. I u tom klubu, recimo, tu su dolazili samo veliki muzičari, John Lennon, Prince, glumci, svi najjači glumci. To vam je bio jedan klub, Tramp, u stvari prevodu na srpski, znači klošar. Strogo privatnog tipa i to je, tu ima restoran, posebno diskoteka. I tu sam upoznao mnogo ljudi. I stalno sam visio, recimo, tri večeri u svake nedelje sam bio u tom klubu. Imao sam svoj sto, moje nekretnine sam prodavao tu za vreme večere, recimo, ima strašno dobar penthouse. A, hoću da kupim i tako. Kako je to značka? Masonska? Jeste. Kad si postao mason? Nisam ja postao mason, nisam ja mason. A, odakle... A ne smijem da vam kažem da li jesam. Ne, čovjek smije za sebe ako je mason. Ne sve da se kaže. Vidite, ne znate pravila. Ne smiješ za drugoga da kažeš, a za sebe smiješ da kažeš. Ne smije da se kaže. Crvena je vođa masonske lođe, a crna smije da kaže. A kakva je razlika među, znači, crvene značke i crne značke? Pa crvena je masonska loža, vi ste vaša lođa. A masoni se pomažu, to znate. To je najveća humana i dobrotvorna organizacija na svetu. Najveća lobistička organizacija na svetu. Pa nije lobistička, ne slažem se. Kome si prodao stan? Pa prodao sam stan princu. Onome pevaču, onom malom, znate. Čovjek, mislim, to je kupio jedan od mojih stanova, onda sam... Dosta ljudi sam prodao. Pa znate šta, to je teško objasniti nekome ko živi u Srbiji i na Balkanu. Totalno je drugačije funkcioniše sistem. Svuda na svetu dobijete račun, platite ga. Je li tako? Samo kod nas dobijete nelogičan i lud račun. Kako se ti navikao na... zapadni način poslovanja, pošto je odrastao i školovao se u Beogradu. Znate šta, zapadni način poslovanja je zakonski i ustavni način poslovanja. Znači, vi imate ugovor. Privatna svojina je zagarantovana. Društvena svojina ne postoji. Ne postoji. Partijska, stranačka... Ne postoji. Svuda na svetu.
Znači, znate šta je privatna svojina u Engleskoj? To je vaše. Tu nema sile koja može da vam to uzme. Nema veze ko je nije bitno. Premijer, ma koja stranka veze. Na vlasti. Ma nije bitno. Ni engleska kraljica ne može ti uzme ni na engleskom ta reč se kaže freehold. Znači, freehold vam je vlasništvo. Freehold. Kada rasturite reči, znači slobodna držanje. Slobodno držanje. Šta znači vlasništvo u Srbiji? Ne vredi danas papira. Danas moje, sutra ne, ko znači? Tačno. Ne vredi papira na kojem je napisano. Ovde još Tito rekao, nemoj da se držite zakona ko pijan pota. Kakav papir? To je mrtvo slovo na papiru. Kakvi ugovor? Ja to se slažem sa vama. Ja se slažem sa vama. Vidite. Čekaj, Bešoto. Tebe je zapad iskvario. Ne. Tebe je iskvario zapad. Ti veruješ da je ono što je tvoje stvarno tvoje. Ja verujem. Ja i dan danas verujem. Pa to samo narodni ja neprijatelji veruju u Srbiji ja da je verujem. Ono što je njihovo njihovo. Ja verujem. Ja verujem Upravnom sudu u Kragujevcu i kod sudije Marinković. Boga verujem. Mi, morat ćeš ti da se žališ u Strasbur. Pa to je zadnja alternativa. Mislim, ovde, nema šanse da ja izgubim to u Strasburgu. Zašto nema ni jedno englesko ulaganje u Srbiju? Plaše se ljudi. Šta su ti potencijalni investitori u Srbiju, Englezi, bogataši, rekao? Pa rekli su mi... Da si ti lud, što ulažeš u svoju zemlju? Da, ali oni nisu shvatili da sam ja u duši Srbin. Znate, mogu ja da imam 5 engleskih pasoša, ja sam Srbin. Tu sam se rodio, tu sam odrastao, tu mi je detinjstvo bilo. Mislim, volim Srbiju. Volim da idem, da se šetam po Beogradu. Ako voliš Srbiju, plati. A to nije skupo lepo. Skupo je. Skupo je voleti Srbije. Mnogo skupo. Sve račune plaćam, znaš. Sve račune plaćam. Hoćeš da budeš Srbije? U realnim razredima. Plati. Bezgranično plati. Ovde si i glavom plaća što si Srbije. Sebe stražaju pola miliona. Pa to je sitnica. Sitnica. Mogu su da te skrate za glavu. Mogu je da mi traži 50. Da mi se 50. Mogu su da te likvidiraju tam. Pa ne verujem. Ipak ima nekog vidi zakona. Se da nisi dugo ovde žive. I da dolaziš samo kao na safari u Srbiji. Da, mogu me likvidiraju gore na, u Novoj Varoši, tamo sve šume i prašume. Si vidio ono? Pa da, te bace u jezero. Svašta si mogla da to žive. Znaš šta, počeo sam razmišljati. Ti si jeftino prošao. Počeo sam da razmišljam o tim tvojim rečima. Kako može tražiti 500.000 pa, evra za nakradu od 800 evra, može me bati u jezero, tačno. Pa, tražili su ti pare, znaju da imaš. Za tebe je to sitnica, za njih to velika para. Kako ne razumeš te ljudi, ti si humanista i mason? Daj ti to nama, to pokloni nama. Pa. Kada sam ja to našao, kada je 5 dinara, kada sam ja to našao na putu, jel tako? U Londonu, koga prvo upoznaješ od biznisa? U Londonu sam upoznao, prvo, prvo se družio sa Srbima. Dođem u London, došao sam u London, ceo kapital mi je bio nekih 200.000 maraka, što sam prodao moj stan, trkački automobil, sve. I družio sam se sa našim facama, viđao se sa mnogo ljudi iz Genexa. Tad je najveći naš bogataš bio Mirko Holbus koji je Mirka, znam, viđao sam se sa Mirkom, divan čovek, sa pokojnim, kako se zove, Vlastom. On je bio direktor Genexa u Londonu. Svi su se lepo obogatili od non-quota ovih ulja i toga, nafte. No onda sam se upoznao sa mnogo naših ljudi i počele brzo da mi se tope pare. Družio sam se sa njima više. Skupo je druženje sa Srbima. To, samo ti plaćaš račune. Niko nema novčanik. Tačno. Svi ga zaboravaju kod kuće. I vidim, ne ide to tako dalje. Tako to traje nekih 6-7 meseci. Ja ništa ne radim, sedim po kafićima, restoranima, naklapam. Tu smo se skupljali kod, u Serpentine, u sredini High Parka je, ima jedno jezero i tu je jedan kafić, zove se Serpentine. Tu nam je bilo omiljeno mesto da pričamo, naglavamo i tako dalje. Vidim, ne ide to tako dalje. I onda se slučajno upoznam u Tramsu, u toj mojoj diskoteci, tom klubu. Upoznam se sa Leonom, to je jedan jevrin
koji ima veliki biznis za prodaju nekretnina. I pošto vole Jevreji novac, kao što znate, on meni kaže, evo ti imam jedan dobar deal za tebe, kupi ovu kuću, garantujem ti će zaradiš novac, meni 10% zarade. Ja kažem, važi. Kupim ja to, sredim, prodam, dam je mu 10%, na sledeću. I tako počnem sa nekretninama. Dobro, to je što se biznisa tiče. Znači, kupio sam jedno 200, 300 kuća, 10 godina preprodavao. Velika zarada, lepa zarada, bez mnogo truda. Kupiti i prodati. To je trgovačko. Ja sam u stvari na mog pokojnog dedu Danila, koji imao najveći dućan u Hercegovini, vlasnik sve te zemlje i svega toga, ja imam taj talent malo na trgovinu. Iako sam umetnička duša i ja. Onda upoznam moju suprugu, predivna Engleskinja, sa njom sam i danas u braku, rode mi se dva sina, počnu da idu u škole privatne, u Highgate School i onda završe UCL College. Koje si biznise posle radi? To sam radio sa nekretninama, onda sam radio eksport, import sam radio sa Južnom Afrikom, pošto je moj stric Šakota u Johannesburgu ima najveći firmu za meso, Meat Corporation, on je imao monopol, ali mi se nije išlo tamo zato što je tada još bio apartheid, ako se sećate, što sam bio veliki protivnik apartheida, ja lično. Što muče crnce? Pa ne znam da li muče, ali više su smatrali su ih... Neljudima. Neljudima. Znači, smatrani su, kao životinje su tretirani. I nisi hteo da preseliš biznis u Južnu Afriku? Ne. Nije me interesovala Južna Afrika, ako sam bio jedan puta tamo, anegdota je bila, on ima jednu prelepu kuću izvan Johannesburga, dođem prvo večer, vidim tamo ima ormar, kao vitrina, i unutar 30 puški, snajperi, specijalne puške, puške s cevima ovoliki. On kaže, šta će ti tolke puške? On kaže, pa znaš šta, slučajno, ako vidiš nešto crno, da se mrda u bašti, uzmeš pušku i pucaš u njega. Kaže, stani, šta crno? Panter? Panter, tigar, šta je crno? Panter je crno. Ma ne, bre, ako vidiš crnca, ubiješ ga. Kaže, kako da ubiješ čoveka? To mi gađam ovde, vežu. I uopšte mi se nije svidela takva vrsta razgovora, razumeš? I vrati se u Englesku. Nije mi odgovaralo ta Jan Smith i njegova vlada i crnci. Mislim, oni su još tada počeli da pripremaju ražnjeve za belce. Još tada su se spremali. Možda misliš kako je danas. A koji si posle biznes radio onda? Onda sam otišao u Miami. U Miami, u Floridi sam isto kupovao velike zgrade. Sređivo u stanove, rentirao stanove, međutim, palo je tržište, pa sam onda prodao. I dan danas svake zime idem za filmski festival u februaru, uvek sam tamo januar, februar, mart. I bila mi velika želja da nešto tu uradim u Srbiji, zato sam to kupio. A s kim se druži u Miami? Za vreme filmskog festivala vi se pojavite, veliki filmski festival, dobro, kanski je malo popularniji što se tiče Francuske i Evrope. Ali ovo je dosta jako. U Majamiju, gde god odete, uvek naletite tu na te face. Ne treba ti da se zovete telefonom i da se dogovarate. Gde god uđem, mene inače, moj nadimak je tamo Rocky. Zbog te tablice imam to A-Rocky, A-1. I tako su me zvali. Ej, Rocky, how you doing? Ja kad sam bio mlađi, malo sam se bavio sa tim borilačkim veštinama u Beogradu, a moj mlađi sin Oliver ima svoju školu Wing Chunga. To je ono Steven Seagal. Vrsta kung fua, ali bez nogu, znači lov. I ba sam mu predložio daj da otvorimo školu u Beogradu, da uči Srbe Wing Chungu. A otkud tebi tablica na kojima piše Rocky 1, je tako? Da, u Engleskoj imate, kraljica Elizabeta ima tablicu E2. Znači, Elizabeta the second. Ta tablica je, to je njena tablica,
koja je bila na nekom automobilu registrovan 1908. godine. ROK1, koja je moja tablica, je bila registrovana na automobilu od pre nekih 70 godina. I sve tablice koje, i to je vaše vlasništvo, znači vi kad kupite automobil sa tom tablicom, vi prevedete taj automobil na svoje ime i to je vaše vlasništvo za uvek. Engleska je potpuno propala zemlja. Tamo je i tablica na automobilu privatno vlasništvo. Sve. A kod nas ti mogu da uzmu i glavu, i kuću, i stan, i, a kamo li tablicu na auto može da uzme ko hoće. Tebi nije mogao ni Sylvester Stallone da uzme tablicu Rocky 1. Ne, on je htio da je kupi. I nudio mi je silne pare, 100, 200 hiljada dolara. Rekao sam mu, nije na prodaju. Neke stvari se ne prodaju, on ne razume to. On misli da može sa njegovim parama kupi šta hoće. Znači, neke stvari ne možete prodati. Ženu ne možete prodati, tablicu ne možete. Evo, je masovno se žene prodaju u Srbiji. Kako ne može? Ne može ženu da prodati. Pa zašto Englezi dolaze na safari na naše splavove? Prelepe žene, najjeftinije u Evropi. I šta, ti bi prodao tvoju ženu s kojom si ilegalno? Ne prodajem ja, nego govorim da... Da, misliš ovako. Ja mislio sa tvojom legalnom zakonskom ženom. Ne možda je prodaš. Ne. Samo može da bankrotiraš pored nje ako te... Da, ona može da te proda. Pa tebe može, tačno. Da. Jednostavno se razvedeš od nje i pokupiti sve pare. Yes. Tako je u Engleskoj. I u Engleskoj i Americi isto tako. U Engleskoj je katastrofa. 75% njeno. Mm-hmm. Što zna da imaš? Jer svaki ugledan biznismen u Engleskoj ostavlja pare na stranu, na skrovito mesto za crne dane. Svi moji prijatelji, to mu je dosta toga sakriveno od žena. To što je sakriveno od žene, firme, to je tvoje. A ono što tvoja žena zna, to nije tvoje. Jeste, 25%. Jer Trump radi nešto u Miami? Trump ne. Donald Trump ne radi više. On je bio zvanično bankrotirao, ja mislim, dva puta zvanično. Njega velike grupe za nekretnine koje grade zgrade, on radi na royalty, na procenat. Znači, on se složi da daju Trump Palace u Miami-u, recimo, to je na Collinsu, na Collins Avenue, blizu Ball Harbora. On samo potpiše, možete da nazovete Trump Harbor i dobije 20 miliona dolara. E, tako zarađuje pare sada. Više na staru slavu nego što on... Sve na staru slavu, na njegovo ime. Jer kad proglasite, kad nazovete zgradu svojim sa Trump Palace... Ona je skuplja. Duplo skuplja nego neka koja nema Trump Palace, a ista zgrada, razumete? Znači, sve pedigre danas, satovi, automobili, zgrade... Sve ide na ime i na pedigre. A jesi upoznao nekog od političara u Engleskoj i u Americi? Kako da ne? Moja supruga je iz jedne lordovske familije. Ja sam se oženio i jako nisam hteo da se ženim, čisto da regulišem status i da ozakonim tu našu vezu. Divna žena, kulturna, fina, super majka, sve. Preko nje, njen otac je bio jedan od političara, Lipscomb. I on je preminuo sada, inače bio alkoholičar, jedan čovjek koji imao titulu, a koji nije imao cvonjka u džepu, ni dinara. Mislim, nije imao novaca, nisu bili finansijski jaki. Iako svi moji prijatelji u Beogradu misle da sam ja nasledio to preko žene, većina tako misli, što nije istina. Preko njega sam upoznao jako mnogo ljudi. Recimo, bio sam u parlamentu, bio sam... Moj stariji sin voli politiku, on je završio političke nauke, ima PhD, doktorat iz toga. I tako upoznali smo Kalagana, upoznali smo dosta ljudi. Divni ljudi, mislim, svi se smeškaju kao ti, kao ja. To je sve šala, sve jedna relaksirana atmosfera, elegantna atmosfera. Mnogo divna stvar. A kuća mi je pored Tony Blairove kuće kod High Parka. Tako da, stalno četiri policajca ga čuvaju ispred ovog. Ima naoružano obezbeđenje doživotno. Blair. A kad si upoznao Blaira?
Svako jutro ga vidim, kad izađem iz kuće, kad je tu, morning ex-president, ja se šalim sa njim, a on me gleda, haj, haj, znate. On je stvarno u Downing Streetu, kad je bio premijer? Da, kad je bio premijer, svi su u Downing Streetu i kad je prestao da bude premijer, predstavio se u Norfolk Square, sad je u Norfolk Square, to ti je onaj prvi square pored Hyde Parka, prelepa kuća. A jesi razgovarao nekad sa Tony Blairom? Kako da ne? Svaki 3-4 dana kad sam u Londonu ga vidim. A jesi nekad o srpskim pitanjima razgovarao sa Tony Blairom? Ne, nikad ga to nisam pitao. Znate zašto? Oni ne zna da sam ja Srbin. Nikad me nije ni pitao, niti sam video razloga zašto bi mu rekao. Ali mislim da bi nam se pokvarilo prijateljstvo kad bi mu rekao sam Srbin. Ne znam zašto. Zato da ako me pitate da li sam Srbin, ja kažem da sam Srbin. Inače, nema potrebe da se ja predstavljam sada njemu bez pitanja, ali tako? Tony Blair te nije nikad pitao da si Srbi. Ne. I nisi mu ni ličio na Srbina. Pošto je on mislio da su Srbi ružni, pokvareni, zli, kao što je on govorio u svojim govorima kad je bio britanski premijer. Pa znaš šta, Tony Blair je marioneta američkih predsjednika, to znaš. Znači, što god mu američki predsjednik kaže, on to ponovi. Znači, to je čista bila antisrpska propaganda. Znači, ja sam njega upoznao kad je on prestao da bude prime ministar. Znači, on je kupio tu kuću posle toga. Nije nikad tu živeo dok je bio prime ministar, pa se sad uselio u nju. Tako da ga vidim već 3-4 godine sada tu. Pošto smo bukvalno 20 metara jedan od drugog. Što mi ne odgovori, ja uvek parkiram jedan od mojih boljih automobila, ako nemam vremena da idem u garažu, parkiram baš tu ispred njegove kuće, jer tu stoje 4 policajca sa mašinkama. Niko neće auto ukrati. I čuvaju mi Ferrarija. Niko neće da ga guli, da ga krade, razume? I uvek nađe tu parking mesto, ono, za rezidenciju, znaš. I ovi se smeškaju, haj, haj, ja parkiram auto. Tonija, kad vidim kad kupujem novine, on isto kupuje novine, uvek ga prate obezbeđenje. S kim si postao od Engleza prijatelj? Većina nisu Englezi, imaju engleske pasoše kao ja, ali nema veze što nisu pravi Englezi. Od pravih Engleza imam jako mnogo prijatelja. Prijatelj je čudna reč, velika reč. Kad kažeš prijatelj, to treba da pojedeš bar 2 kile soli sa njim, jel tako? London je ponovo centar sveta, i za ruske bogataše, kao što je bio i za petrodolare. Kogod hoće da sačuva pare koje je ko zna na koji način bio gde stekao u svetu, on ih nosi u London. Ne, može više da ih nosiš u London. U Londonu, kogod nosi keš, gotovini pare, ne može ništa sa njima. Odmah hapse. Ne može više ništa s njima da uradiš, jer ti je novi zakon već 5 godina, u stvari zadnje 2 godine su postrožili zakone. Ne može da izvadiš sa računa više od 10.000 funti, niti da uložiš na račun više od 10.000 funti. Treba ti pismeni, dokumentarni dokaz odakle su je keš. Znači, da se prestane sa pranjem novca, što je jako pametna stvar. Ja sam juče otišao i digao sam ovog računa, novac nikome ne pita i to veću sumu. Baš mi treba ili dolar, imao se neke dolare, digne sa računa, nikome ne pita. Šta će vam novac? U Engleskoj nema teoretske šanse da vi podignete novac, da ne objasnite ili date dokumenta zašto vam treba. Iako su pare tvoje. Iako su vaše pare. Znači, keš, čudna stvar sada. Znači, svoje pare nije ovako ni staviti na račun, ni podići s računom. Znači, mora da prebacujete od banke do banke, što je civilizovani način prenošenja novaca i kupovanja. Znači, niko se ne šeta više tamo sa 5.000 funti u džepu i plaća u kešu. Sve se plaća karticama. Tako da postoji trag para. Kako da ne? Jesi upoznao neke od ovih ruskih tajkuna? Da. S kim? Romana Abramovića, znam. Dao mi je karticu da idem da gledam mečeve. Međutim, hteo sam da kažem, moj sin i ja smo navijači Arsenalovi. Tako smo bili samo 2-3 puta na čelovim mečima, onako čisto reda radi. Inače, imamo propusnice za Arsenala. I kad igra Arsenal ili Chelsea, to gledamo i dobre evropske meče gledamo, inače ove druge ne. Jesi se družio s nekim našim sportistima? Jesam, Marko Pantelić mi je dobar prijatelj, dobar drug. A kad si počeo da se baviš skupljenjem antikviteta?
To mi je stara ljubav. To sam počeo da... Pa, još pre nego što sam otišao iz Srbije. Šta si počeo da skupljaš? Pa, skupljam obično, najviše skupljam rusko srebro, ikone, volim dobre, stare, potpisane srebrne mramovima, poklopljene srebrom, da su potpisane dobrih majstora. Hlebnjikov, Ovčenikov, Sazikov, bilo koja pedigre majstori. Onda volim francuski nameštaj, volim ampir, to je epoha 1800-1810 Francuska, Napoleon III, bronzu, satove volim. Koji ti je sat naručio? Frank Miller? Da, ovo je Kustos koji je ekskluzivna linija Frank Millera. Ja svaki dan nosim drugi sat. Svaki dan? Svaki dan. Ovaj danas, sutra stavim AP, preksutra stavim Rolex, tako. Kad god se promenim sat. Volim satove. I volim antiku, volim ovaj sajam antike u Beogradu. Šta si ovde kupio, znači? Svaki put kupim nešto srebrno, sitnice, tako. Naleti se na sitnice. A od slika šta imaš? A od slika imam 200, pa jedno 200 ulja na platnu, sve od Branka Šotra, mog pokojnog brata. A je li imaju skupljao strane slike? I strane slike skupljao, samo starih holandskih majstora, 16. i 17. vek, imam jedno desetak. Onda imam od mog pokojnog dragog strica Branka Šotre grafike. Najveću kolekciju grafika imam. Ove iz muzeja u Stocu su pokradene ili... Ali imaš nekog od ovih značajnih Holanđa? Pa ne, nemam recimo Rubensa i Rembrandta, ali imam dobre slike. Šteta što nemam Rembrandta ili Rubensa, to bi bilo dobro. Od Andy Warhola, dve, tri njegove lude grafike. Jednu sam kupio na sajmu. Grafiku, original, potpisana Andy Warhol, sprava za ubijanje ljudi. Giljotina, električna stolica, sekira, slika, ludilo, moram ti je pokazati. To se kupio na sajmu za 500 evra. A jesi upoznao neke umetnike svetske? 70. godine sam upoznao Salvador Dalija na izložbi u Kanu. Tad mi je pokojni brat još bio živ. Moj brat je slikao ispred moje kuće u Cap d'Antibu. I nabasamo na Salvador Dalija. I Salvador Dali gleda sliku mog brata pokojnog i izda izjavu pre svima, pre svedocima. Žao mi što nisam imao magnetofon na sni. Kaže mome pokojnom bratu Branku. Kaže, ti nisi ja, ti nisi Picasso, ali si tu između nas negde. A gde on živeo? Moj brat u Beogradu. A on je bio tu kad je Dali naišao, jel? Sliko, moj brat slika na obali, se Dali prolazio, je izložba bila u Juan Lepanu. Znaš, to je ti Cap d'Antibes, ono poloostrvo kod Kana. Koliko si najskuplje prodao stan u Londonu? Po 30 miliona funti. Ko ima 30 miliona funti da kupi stan? Pa evo ima stan, a najbliže se sad prodaje za 180 miliona funti. Moja kuća u 44 Hampstead Lane je sad prodata za 35 miliona funti, koju sam ja prodao za 6. E, da sam imao kristalnu kuglu. Koliko košta ta tvoja kuća pored Tony Blaira? Ta nije skupa. 2,5 miliona. A koliko je Tony Blair platio kuću? 3,5 miliona. Pa mene Kole zove, kaže, čuo sam da imaš kupca za Filipovu kuću. Kaže, imam jednog dobrog Rusa, pošto je to moj fak, nekretnina, ja kad vidim kuću, ja ti odmah kažem koliko vredi. I imam kupca, dao bi 100 miliona, pošto je Rus teo kuću sa heliportom, a njegova kuća u Cap de Martinu ima jedna jedina koja ima dozvolu za sletanje helikoptera, tu ti treba specijalna dozvola. Ja kažem, moja provizija je 5%. 5% je mnogo, 5 miliona evra za tebe je mnogo. Dakle, znaš šta, ja za džabe ni za nikog ne radim. Biznis, mi to kažemo, biznis za biznis, a prijateljstvo za prijateljstvo, ali tako? I malo su se tu naljutili, jednostavno nisam se čuo sa njima, niti sam kontaktirao, niti sam im prodao kuću. A pošto prodaješ stanove i kuće u Majami?
E, Maja nije rudnik zlata sada. Sad savjetujem si, sad sam sve svoje prijatelje iz Beograda, iz Londona posavjetovao. Podhitno idite u Majami, kupujte kuće, stanove, podhitno. Zašto? Prošle godine je bio kolaps, takozvana tržišna cena je pala. Dosta je banaka pokupilo, konfiskovalo stanove. Pod hipoteku. Pod hipoteku, kao što su meni udarili hipoteku. I onda što brže prodaje za koliko ko da. Ja sam kupio kuću prošle godine u Miami, u South Beachu, u najboljem delu Miami-a, baš na okeanu, za 850.000 dolara. I posle 8 mjeseci dođe čovjek, ja htio da iznajmim, pošto šta da mi stoji tamo prazna, zvrli, ima dosta vlage u vazduhu i onda se sve ubuđa ako nije klima ne radi stalno. Ta agencija što iznajmljiva moj kuć kaže, ja hoću jedan čovjek da kupi. Izvolite, koliko nudi? Daj 2 miliona, prodaj. Prodam ja to. Za 8 mjeseci milion dolara, preko milion dolara zarada. Platim porez 20%, 800.000. Sad se ti 800.000 kupim dve. Znači, dobio sam dve slične kuće za istu cenu. E, sad, ove godine, trostruka cena. Sad nema više. Jer je bilo, celo tržište u Americi je palo bilo. I to je palo na toliki nivo da je moralo da se oporavi. Telo ne telo, ne može da ostanu te cene. Stan u Londonu da je 3 miliona funti, a isti takav kupiš za 300.000 dolara. 15 puta jeftinije, ali isti stan. Još imaš more, dobru klimu i tako dalje. Znači, relacija je čudna. Stanovi u Majamiju sada, i to savjetujem sve svoje prijatelje, kupujte što pre možete u Majamiju. Jeftinije ti je da kupiš stan u Majamiju nego u centru Beograda. Cene po kvadratnom metru. Kad si napravio najveću razliku u ceni? Da si kupio nešto jeftino i prodao skupo? Kupio sam Ferrarija 250 GT iz 1961. godine na aukciji u Monte Carlo 2004. I 2006. godine ga prodam za milion evra više. Jedan mali autić, crveni. I žao mi što sam ga prodao, jer Jevreji kako kažu, iako nisam Jevrejin, učim dosta od njih, mnogo pametni ljudi. Šta kažu? First profit is the best profit. Šta to znači? Prvi profit je najslađi profit. Međutim, ja se ne slažem sa tim. Danas taj Ferrari vredi 20 miliona. Isto ko što sam moju kuću prodao u Hampstead Lane-u u centru Londona za 6,5, danas vredi 35. Ali treba naći pravo vreme kad se šta kupuje, a šta se prodao. Treba naći onu čarobnu kuglu, znaš onu kristalnu kuglu, da može da, koja ti kaže da vidi u budućnost kako će ti tu cene, gore ili dole. Isto kao zlato, jesi vidio kako je palo zlato? 1200 dolara unca. 50%. Jesi više gubio ili dobio? Pa većinom dobio. Normalno sam i gubio, ali sa pravilnim investicijama se obično dobija. Kad će Srbi konačno žive kao sav normalan svijet? To su problemi koji su ukorenjeni mnogo vremena, koji je jako teško iskoreniti te probleme. Što se trudi, korupcija, mito, prevare i tako dalje. Znate, mora da se poštuju zakoni. Niko ne poštuje u Srbiji zakone. To vam je to. Srbi doživljavaju zakon kao ropske okove, koji ih sprečavaju u kreativnom životu. Ja poštujem i volim zakon. I mora da ga poštujete i da ga volite. Kod nas čovjek kaže, bolje da idem u zatvor nego da poštujem zakon. To vam je to.